Evo, ja se zahvaljujem i na pozivu da učestvujem i zahvaljujem se i na ovoj najavi. Ono što je meni pre svega bilo drago jeste da, zašto mi je bilo drago da učestvujem u ovom vašem forumu, zato što je tema jedna od mojih omiljenih, tiče se ljudskih resursa, tiče se i bezgraničnosti, tiče se izvrsnosti. Ne zato što ja mislim da sam predstavnik bilo koja od ova dva pojma, nego zato što mislim da je jako važno da se, iako je čovek biće ograničeno, biće koje je omeđeno prostorom, vremenom pre svega, pa onda i svim drugim stvarima, ipak biće koje je istovremeno pozvano da nikada ne odustaje od sopstvenog obezgraničenja. I ne samo sopstvenog, jer ne postoji niko ko je sam po sebi bezgraničan i izvrstan. Izvrsnost i bezgraničnost su stvari koje su uslovljene postojanjem drugoga. Dakle, bez drugoga, bez onoga sa kojim delim sve svoje potencijale, sve što najbolje umem i mogu, nema ni bezgraničnosti, ni izvrsnosti. Još su presokratovski filozofi u pokušaju da rastumače poreklo sveta postavili pitanje šta je to što je osnov iz kojeg proističu stvari. I sad, bilo je raznih tumačenja o tome kako je izvor postojanja zemlja, neki su tvrdili voda, neki vazduh i tako, ali jedan od tih predsokratovskih mislilaca, Anaksimandar, tvrdio je da je poreklo sveta apeiron. A apeiron na starogrčkom doslovno znači bezgraničnost. Aperas, dakle ono što je što nema granicu. I on je prvi za koga se zna da je pretpostavio bezgraničnost kao izvor svekolikog postojanja. I možda je bio, zapravo je bio prvi koji je naslutio to izvorno prizvanje čoveka, da to što smo stvoreni ovdje i sada i što postojimo na ovom svetu, da nije zalud i da smo pozvani iz nekog beskraja da idemo ka nekom beskraju, ka nekakvoj bezgraničnosti. E sad, naravno, kako čovek raste ka toj bezgraničnosti? Postoji jedna divna priča o tome kako rastu jastozi. Možda su neki od vas već čuli, ali je jako zanimljivo, jastog kada raste, on u jednom trenutku udari u sopstveni oklop. I jedini način da nastavi da raste jeste da odbaci taj oklop da bi moglo tkivo da napreduje. Ali, kada odbaci oklop, on postaje ranjiv i postaje lak plen ostalim predatorima koji ga okružuju. I onda za to vreme dok je ranjiv, dok mu ne izraste novi oklop, on mora da se skloni, da se negde sačuva, pa onda ponovo može da izađe u svoju prirodnu sredinu. I tako nekoliko puta menja sopstveni oklop do nekog konačnog punog rasta. U suštini i čoveku se na njegovom putu događa slična stvar. Kad god želimo da porastemo i da iskoračimo iz nekih svojih sigurnih kućica koje smo osvojili, stekli, gde smo se sklonili, mi moramo da iskoračimo u neku vrstu rizika. Moramo da se otvorimo, da iskoračimo u nepoznat prostor koji je uvek rizik, ali je isto tako jedini uslov mogućeg čovekovog obezgraničenja. Zašto sam rekao da je pre svega da ne postoje ljudi koji su po sebi bezgranični? Postoje ljudi vanrednih predispozicija, vanrednih talenata i
ljudi koji zaista mogu da onim što im je darovano podele sa drugima jednu bogatu plodonošnju. Ali, opet je taj drugi uslov, taj neko drugi, naspram nas, neko sa kim sarađujemo, sa kim delimo, preduslov da se svaki naš potencijal projavi. Da bismo mogli kroz drugoga da rastemo, mi moramo da naučimo na neki način da osluškujemo drugoga. Budući da nismo sami za sebe, nismo atomizirana bića, mi moramo nekako da naučimo kako se osluškuje drugi, da bismo u drugom prepoznali i sopstvene potencijale. Mi vrlo često u stvari svoje najbolje snage prepoznamo isključivo kroz susret i razmenu sa drugim. Često toga nismo ni svesni. Ali kada govorimo iz vaše perspektive, ono što je najbolji resurs u nama samima, na putu ka vlastitoj i izvrsnosti i bezgraničnosti, jeste pre svega sposobnost da slušamo, sposobnost da se otvorimo. Šta ta sposobnost tačno znači? To lepo zvuči kada se kaže ovako, ali šta to praktično znači? Mi kada gledamo u drugoga, pogotovo iz poslovne neke perspektive, mi smo skloni da gledamo procenjivačkim pogledom. Koliko taj neko već ume, već zna, već je porastao, već je sposoban i tako dalje. Ali retko kad u stvari razmišljamo o tome šta je to čime bih ja mogao inicirati u drugome njegovu vlastitu izvrsnost koje on možda nije svestan. Vi imate recimo ove savremene teorije o liderstvu, timskom radu i tako dalje. Imate stalno to naglašavanje važnosti timskog duha, važnosti da se nekako ljudi, da umeju da sarađuju sa drugima, predlažu se razne tehnike i tako dalje. Ali recimo, pritom se zaboravlja da imate sjajno kreativne ljude koji uopšte ne moraju biti po prirodnim predispozicijama ljudi tima, koji mogu sjajno raditi za tim, negde tamo iz nekog svog ćoška, iz nekog svog sveta. Ali šta je važno? Važno je svakako ono što je veliki nemački filozof Heidegger, govoreći, baveći se temom bića i govoreći u stvari između ostalog o nekim aspektima čovjekovog prizvanja, rekao kako čovjek treba da bude pastir bića. Dakle, onaj koji nekako upravlja svekolikim postojanjem, razvija svoju svest o pripadanju celini. Ali mi ne možemo da razvijemo svest o pripadanju celini ako nemamo razvijenu, tananu i suptilnu otologiju ili umeće slušanja. Ako stalno ne radimo na umeću slušanja i umeću prepoznavanja plodotvornosti određene razmene sa kreativnim ljudima oko sebe. Ja sam to i studentima uvek govorio da je osnovna stvar kada bismo radili nekakve vežbe na času i kada bi oni udarili u nekakav problem i nekakvo nesnalaženje, ja bih im kao prvu stvar savjetovao, probajte samo da slušate partnera. Slušajte ga sa odnosom prema problemu koji je između vas. Mi možemo biti ili deo problema ili deo rešenja, ali kada god gledamo u drugoga, mi gledamo sluteći, prepoznajući taj potencijal koji može da nas sve zajedno prevaziđe. Dakle, da prevaziđe ono što sam ja inicijalno mogao kao sam, ali uz tog nekog drugoga ja zapravo otvaram svoje puteve obezgraničenja.
postoje i postoje razni razne tehnike, razni pristupi. Međutim, šta čovjek često zaboravlja? Malo toga ćemo rešiti nekakvim receptima ili tehničkim uputstvima. Postoje neki, kako bih rekao, postoje nekakve zakonitosti koje se mogu uvideti u takvom radu na sobstvenom obezgraničenju izvrsnosti, ali u suštini čovjek je pozvan ne samo da učestvuje u nekoj zajednici, nego da bude stvaralac. Stvaralaštvo je mnogo širi pojam od onoga kako mi najčešće stvaralaštvo doživljavamo. Mi mislimo da je to tamo najčešće posao nekih umetnika koji stvaraju neke svoje svetove, a zapravo stvaralaštvo je svaki trenutak našeg postojanja je jedna mogućnost za nekakvo stvaralaštvo. Mogućnost da stvorimo neki novi svet. Mogućnost da se zaigramo i sopstvenim potencijalima i potencijalima drugoga. I ta, u stvari, taj rad na zaigravanju, taj rad na oslobađanju tog spontaniteta mašte je ono što je glavna pretpostavka bilo kakve izvrsnosti, uspešnosti i bezgraničnosti. Vi kad vidite nekakvo dobro umetničko ostvarenje, glumačko ostvarenje, vi u stvari vidite da je tu na delu jedna vrsta iskoraka iz onog uobičajenog, onog naučenog, onog nespontanog i nečega što je naprosto proizašlo iz igre, ne iz smišljanja. Kada nešto samo smislimo, to se uvek vidi, uvek tu ima nečeg, kako bih rekao, nečeg sračunatog. Ali kada stvaralaštvo proizađe iz sposobnosti da se zaigramo, onda u stvari se događa to čudo obezgraničenja, gde mi sami sebe otkrivamo na tom putu stvaranja. Sami otkrivamo nešto što je nama samima prvi put poznato, iako je izašlo iz nas. Vi svi vrlo dobro znate, imali ste sigurno situacije u kojima nekada imate nekakvo vanredno nadahnuće u nekim okolnostima i iz vas progovori neki jezik kojim do tada niste govorili. I onda posle imate osjećaj da ste rekli nešto baš tačno i nešto što i vama samima sada budi potrebu da osluškujete od onoga što ste rekli. Danilo Kiš je rekao da je literatura plod truda i čuda. Dakle, mi ako naučimo dobro da se međusobno igramo, onda imamo i to zadovoljstvo ulaganja truda i tu radost što se međusobno obezgraničavamo, ali istovremeno dajemo prostor čudu da progovori iz nas. Da progovori ne samo iz nas, nego iz našeg susreta. I to susretanje u stvari je ono što, bez obzira kakve opipljive rezultate postignemo. Mi možemo nekada postići vrlo dobre poslovne rezultate, ali posle toga imati nekakav osjećaj koji nam nije baš prijatan, jer je mnogo toga bilo tu pogrešnog, netačnog, zategnutog, neprijatnog i tako dalje. A nekada sa nekim manjim poslovnim uspesima, kada se dogodi dobra i spontana i ljudski prirodna saradnja, kada se stvori zapravo nešto što u jednom trenutku postaje veće od nas, naše najveće zadovoljstvo je zapravo to zadovoljstvo da smo stvaraoci. I možda je upravo ta sposobnost stvaralaštva koja, ponavljam, pre svega zavisi od našeg umeća osluškivanja drugoga,
možda je u stvari ono što u nama najdublje izaziva osjećaj ostvarenosti, osjećaj izvrsnosti, osjećaj da smo pogodili u neku metu. Iako bilo ko od nas, to kao poslovni ljudi znate bolje od mene, svakakvo ulaženje u posao je ciljanje u nepoznatu metu. Vi sada znate, otprilike ste sebi zadali nekakve ciljeve, ali zaprepastite se u koje mete sve pogodite, a da niste ni planirali. I obrnuto, nekad promašite glavnu ili promašite sve, ali pogodite nešto iznenađujuće novo. Ili ostvarite to što ste hteli. Ali svakako ima mnogo nepoznatih u svakoj našoj računici. E sad, ono što jeste s jedne strane lepo, s jedne strane dramatično, jer ako se setimo ovog jastoga koji ima periode svoje ranjivosti, jeste spojiti tu slobodu iskoraka ka drugome, slobodu zaigravanja sa drugim, plesa sa drugim, u najširem smislu, i tog rizika izlaganja sebe. Ali bez takvog jednog iskoraka, bez takvog jednog rizika, nema ni pravih iskoraka, nema ni pravih pomaka, nema ni pravih beskonačnosti, ni prave izvrsnosti. Tako da, ono što može biti jedna od važnih stvari na kojoj se radi, zato je ova tema nešto što mi je jako blisko i mogao bih o njoj govoriti, pokušavam da sažmem i da budem najkraći mogući, mogao bih o njoj govoriti baš dosta dugo, ali ono što možda je najvažnije jeste zapravo to ulaganje u kreiranje konteksta da se iz svakog drugog, iz svakog sa kim sarađujete, izvedu, animiraju, iniciraju njegovi najbolji potencijali. Da ne gledamo u drugoga samo kao nekoga ko nam je kao gotov dat, pa ćemo ga odlično upotrebiti za ovo i ono. Drugi uvek može mnogo više od onoga što i sam zna da može. I to je dragoceni resurs. To ulaganje u otkrivanje potencijala. Ni mi sami ne znamo šta sve možemo. I utoliko je ta vrsta puta, ta vrsta iskoraka možda najdragocenije što i u poslovnom svetu i u svakom drugom našem prostoru postojanja, od porodice, preko prijateljstava, posla, šta god, uvek je najdragocenije kada svako od nas se oseti da je na neki način sa pažnjom i davanjem prostora ušao u nekakvu saradnju i ostvario neku razmenu i neku kreativnost. Dakle, suština jeste u tome, ako čoveku priđemo kao jednoj zadatoj beskonačnosti, a svako može bilo čime da se bavi, projaviti neku svoju beskonačnost, uvek ulagati u taj potencijal, bilo da pravimo cipelu, bilo da igramo na sceni, bilo da letimo na mesec, to su sve neki prostori u kojima možemo ostvariti nekakav svoj beskraj. Ja se sećam jedne priče o nekom velikom majstoru pravljanja sušija, pa je, on je bio jedan od tako najpoznatijih na svetu, ali on je ceo svoj život stalno se osjećao nezadovoljno, jer je uvek mislio da može da napravi još jedan korak dalje i da to bude bolje nego što do tada ume. E, taj mali trud svakodnevni je u stvari vremenom jedan ogroman rezultat koji se tokom puta stekne i potrebna je velika borba da bi čovjek bio u toj vrsti discipline. Ali je to možda najbolje što čovjek može da učini.
ne treba sebe opterećivati time da li sam izvrstan, da li sam najbolji, da li ću odgovoriti na ono što se od mene očekuje. I to je jako važno, ne opterećivati ljude vlastitim očekivanjima. Jer ljudi se mnogo bolje opuste i rasterete kada im samo date prostor, date im, obezbedite kontekst da budu beskonačni. Hvala vam najlepše, evo, pominje me ovaj... Nebojša, hvala puno. Iako smo bili rekli da neće biti pitanja, ja moram da ispoštujem, evo, da odmah testiramo da ovo stvarno radi. Imamo dva pitanja. Tri tačnije. Dobro. Ajde, prvo, da li su granice u redu ili okej? Ja sam i rekao da nema recepta. Dakle, mi moramo da postavljamo međe i granice. To je naprosto zakonitost prostora i vremena, jer smo njime ograničeni. Ali granica je, na granicu se može različito gledati. Granica može biti naš zid izvan koga nećemo izaći, ali isto tako može biti trenutna međa naših budućih mogućnosti. Dobro, hvala. Evo ga, sledeće pitanje. Pored osluškivanja, da li je ključ za oslobađanje potencijala pojedinca da mu pomognemo da prepozna sopstvenu svrhu? Da, s tim što kada je reč o svrhama, mi često sebe opteretimo svrhama. Zato što se zakucamo za svrhu koju smo možda isfantazirali ili sebi zadali, zamislili, a možda ona zapravo nije najbolji rezultat koji možemo dati. Dakle, treba određivati sebi svrhe i treba pomagati drugima, ali je mnogo lepše kada kroz tu međusobnu zaigranost i taj međusobni ples potencijala zajedničkih pronađemo svrhe koje su bolje od nas i od onih inicijalnih od kojih smo krenuli. Vidjet ćete kakva čuda sve mogu da se dogode ako naprosto preispitujete mogućnosti svojih namera. Recimo, ponovit ću samo još jedno, opet Heideggera, eto dva put slučajno ponavljam njega, ali on je rekao u jednom svom čuvenom tekstu, kaže, svaka nauka zrela je u onoj meri u kojoj je spremna za krizu svojih osnovnih pojmova. Ja mislim da se to apsolutno može primeniti za sve i za poslovne koncepte. Ko je u stvari, ko se u poslovnom svetu ispostavlja kao dovoljno zreo? Onaj koji ume da u izazovu svog vremena odreaguje tačno na taj izazov i pronađe kreativno rešenje koje najčešće bude jedna velika odskočna daska za dalje. E, super, hvala puno. Kako ste se sad aktivirali, kako sam izašao ovde, vi samo postavljate pitanja. Samo ću dati napomenu. Slobodno u toku govora svakog od govornika možete da postavite pitanje, pa ćemo mi onda najzanimljivija da pročitamo. Ja ću iskoristiti priliku, još jedno, ajde, ovako malo lično pitanje. Kada ste vi izašli iz svojih nekih ličnih granica? Kada ste prevazišli granice? Pa, ja ni ne znam koje su mi granice i ne znam da li sam ih ikad prevazišao, ali ono što znam, ovo vaše pitanje me asociralo zapravo na to kada razmišljam o tome, o nekom svom putu od detinjstva. Ono što je u meni bio pokretač jeste to što kad god bih video da neko nešto ume da radi, pogotovo manuelno, da neko nešto ume da ovaploti, da stvori, ja sam odmah, u meni se odmah aktivirala neka strast da ja moram to da naučim. Ja moram to da znam. Jer kao vidim neke ruke iz kojih izrasta neki oblik, neko delo, neki proizvod, nešto lepo. I onda znam da mi je to, ta potreba da umem isto što neko drugi ume, je kod mene bila lično okidač. Ja se samo trudim da nekako kroz ceo svoj put negujem tu vrstu impulsa i nadam se da će me on odvesti negde gde treba. Nebojša, hvala puno.